I kao što rekoh, naredne minute posvetit ćemo princu poezije Branku Miljkoviću, a dama koja je spremila zaista divnu izložbu, ja ovo blanko kažem divnu izložbu, s obzirom na to da sam čula, pročitala, videla šta je ono što je pripremljeno i što će biti predstavljeno javnosti od sutra, daje mi za pravo i negde dovoljan argument da kažem da je izložba nešto što će sve ljubitelje ove vrste umetnosti oduševiti. Sa mnom u studiju je Jelena Bogdanović, inače je kustos Niškog narodnog muzeja, koji je autor ove izložbe. Jelena, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče vama i vašim gledaocima i našim posetiocima. Povod za ovu izložbu koja će sutra biti otvorena je 6 decenija od smrti Branka Miljkovića i zaista to jeste dosta godina i veliki jubilej koji ćete obeležiti izložbom koju najavljujemo ovog popodneva. Jeste, ove godine se navršilo 87 godina od rođenja i 60 godina od smrti Branka Miljkovića. Dakle, 6 decenija nije sa nama, ali je njegova poezija tu. Narodni muzej u Nišu od 71. godine čuva njegovu zaostavštinu, brine o tome i povremeno, naravno, izlažemo ono što čuvamo od 71. godine. A kako ste vi došli do svega toga? To su pisme i posvete koje je pesnik dobijao, koje je davao. Na koji način ste vi stigli do toga? To je Sizifov posao, ako ćemo iskreno tražeći sve to. Jeste, mnoge naše zbirke se nemaju tu sreću da stignu, da su napunjene tako kako smo mi dobili ovu zaostavštinu. Zapravo smo mi 1971. godine ljubaznošću Brankovih roditelja Marije i Gligorija dobili na poklon celokupnu Brankovu zaostavštinu. Oni su 10 godina to čuvali u svojoj kući, jedno vreme su imali i spomen sobu u svom domu u Beogradu. Međutim, 1971. godine su odlučili da to poklone Nišu i neizmjerno im hvala Muzeja. zbog toga, jer je onda Niš postao bogatiji za još jednu zaostavštinu. To nije jedina zaostavština. Narodni muzej u Nišu brine i o zaostavštini Stevana Sremca od 1951. godine, a od 1971. ponoviću i Branka Miljkovića. I šta je to što će biti izloženo? Pisme i posvete. To je zaista nešto najintimnije što je pesnik čuvao i verujem da je i jako interesantno videti. Pa jeste. Celokupna zaostavština ima preko 1.500, zapravo 1.600 i više predmeta. Među njima su rukopisi. Ono što je najznačajnije, da imamo rukopise, čitavu biblioteku, Brankovu, nešto ličnih predmeta i među tim rukopisima je i kolekcija prepiske. Kolekcija prepiske sadrži preko 200 papira, zapravo preko 200 pisama, ono što je dobijao Branko ili je slao pa su oni sačuvali, tako da mi imamo tu kolekciju prepiske jako bogatu i jedan veći deo te prepiske smo se sada potrudili da izložimo javnosti. I koliko bi to, evo recimo, pomoglo nekom ko je čitao Branka Miljkovića, ko je čitao o Branku Miljkoviću, ako nije, obično su to, da kažem, mlađi koji su u obavezi zbog škole i nastavnog programa da čitaju ili jednostavno su ljubitelji poezije, ali nije im do kraja dokuči Miljković. Koliko će im ova izložba pomoći u tome? Pa ovakve izložbe su uvek i informativne i edukativne i to nam je onako jedan veliki zadatak edukativni, da sve one koji nisu čuli o Miljkoviću ili ne znaju dovoljno o Miljkoviću da saznaju preko jedne izložbe, a oni koji recimo nisu nešto čuli, saznaće iz ovakvih izložbi. Tako da uvek imamo jednu veliku odgovornost što se tiče publike. Što se tiče onoga što je izloženo, uvek treba voditi računa i o tome da imamo meru u tome. Ima tu i nekih intimnih stvari za koje smatramo da možda ne bi trebalo Da se iznesu u da se javnost, da. iznese u javnost. Tako da je to jedan kompleksan posao i treba, kažem, uvek imati meru sa tim šta se izlaže, a pogotovo kada su tako neke intimnije stvari u pitanju. Što se tiče ove izložbe, ona ima nekoliko segmenata. Tu su se našla poslovna pisma koje je Miljković dobijao, našla se lična prepiska između Miljkovića i
tadašnjih književnika, a danas afirmisanih već književnika, čestitke, dopisnice i jedan poseban segment, a čini deo biblioteke Miljkovićeve, to su knjige sa posvetama koje Miljković dobijao od autora tih knjiga. Ono što je takođe jako zanimljivo, vi ste malo čas rekli da su roditelji Branka Miljkovića pre nego što su za ostavštinu poklonili Niškom Narodnom muzeju, odnosno Nišu, imali spomen sobu u Beogradu posvećenu Branku Miljkoviću. Ono što će biti izloženo na izložbi koja se sutra otvara jesu i dve knjige utisaka posetilaca spomen sobe Branka Miljkovića, kako u Beogradu, tako i u Nišu, je li tako? Tako je. Knjige utisaka se čine možda nekome na prvi pogled neinteresantnima. Međutim, kada zavirite u te listove, vidjet ćete ko je sve posjećivao, ko je ukazivao pažnju i čast. Tako je. Tako da su to zapravo interesantne dve knjige koje imamo. Jedna iz 61. godine, iz te, kako ste rekli, kuće u Beogradu. I kada je spomen soba otvorena u Nišu 71. godine, imamo i tu knjigu. Tako da se tu nađu najrazličitije poruke, što posetilaca ovako, ali ima i značajnih ličnosti. I ono što ja vas kao neko ko se bavi umetnošću, zapravo rekla sam, vi ste kustos Niškog narodnog muzeja, moram da pitam, jeste dok ste pripremali ovu izložbu, da li ste pokušavali, da li ste imali zapravo te momente kada ste privatno, nevezano za posao i pripremu izložbe, razmišljali o životu Branka Miljkovića? Ono, odete kući, sednete sa svojom porodicom i onda razmišljate o životu Branka Miljkovića. Pa nemoguće je da ne mislite o tome. Javljaju se, evo, mislim, tako se i pogodilo. Javila se gospođa iz Zagreba koja to piše sada za ovaj, za sutrašnji datum, piše novinski članak, pa sam sa njom razmenjivala podatke, ona je meni slala nešto iz arhiva, ja sam njoj slala, tako da smo onda čeprkale i malo i dublje, ja po njenoj arhivi, ona po mojoj, i prosto nije bilo trenutaka u ovo vreme, a već dugo se priprema ova izložba, da nisam razmišljala. Koliko dugo ste pripremali izložbu? Pa, ova korona nas je malo pomela. Tako je. Ali smo rešili da pometemo mi nju i otvorit ćemo... I super vam je ta odluka, moram da priznam. Ovo, zaista korona nije za potcenjivanje, ali ćemo u sve mere predostrožnosti sutra otvoriti tu izložbu. A trajalo je nekoliko meseci čitava priprema i materijal treba i na konzervaciju da se nosi. Tako, to su neke propratne stvari koje ne znaju naši posetioci, ali je to sve jedan kompleksan posao. Izložba se sutra otvara, je li tako, u memorijalnom književno-memorijalnoj postavci, zapravo u književno-memorijalnoj sobi, kući, je li tako? Branka Miljković i Stevana Sremca. U koliko sati će biti otvorena? To neće biti klasično otvaranje, opet zbog ove situacije, ali imamo čast da izložbu otvore učenici osnovne škole Branko Miljković. Oni neguju uspomenu na Branka i imaju literarnu družinu Brankovo pero. U stvari imaju nagradu Brankovo pero, a literarna družina Vatra i život, koju vodi nastavnica Dragana Pešić-Glavašević. Tako da će njeni učenici sutra biti naši gosti i svojom poezijom otvoriti izložbu. Da, ko zna, možda će jednog dana neko od njih biti novi princ poezije, je li tako, koji dolazi iz Niša? Zasigurno, to su jako talentovana deca, tako da se ja baš radujem susretu sa njima. Inače, izložba će trajati koliko? Videćemo, postavka će biti, da, koliko postavka dugo... Postavka će, nadam se da će nam ova situacija dozvoliti da što duže bude otvorena postavka, tako da nemam nekih novih... Imaćemo nekih drugih aktivnosti, ali nadam se da ta izložba bude i nekoliko meseci. Inače, ovo je nakon koliko 10 meseci prva izložba koju organizuje? Jeste, u martu smo imali
jednu izložbu vezanu za novac, za numizmatiku i onda 10 meseci praznog hoda. Doduše, ne praznog, imali smo razna dešavanja u muzeju, ali opet onako iza kulisa. Iskoristili smo ovaj period da sredimo depoje, da sredimo neke naše prostore, tako da nismo sedeli skrštenih ruku. Definitivno da niste. I ono što me za kraj zanima, koliko su ljudi zainteresovani za ovakve izložbe? Za ostavština Stevana Sremca, to je u Nišu, za ostavština Branka Miljkovića, zatim, eto tako, iznošenje pojedinih segmenata iz života slavnih umetnika, književnika, kako god. Koliko ljudi dođe, koliko ljudi imaju pitanja? Vi ste autor te izložbe, vi ćete zapravo biti na raspolaganju tim ljudima koji dolaze tamo. Koliko se često dešava da neko dođe ciljano da pogleda izložbu i ima pitanja za kustosa? Mogu da vam kažem da se baš često desi. Bile su gospođe letos iz Beograda došle samo zbog ove izložbe. Čule su da u Nišu postoji i posle toliko godina je otvorena spomen soba Branku Miljkoviću i došli su samo zbog toga. Tako da ima ljudi koji ciljano dođu samo da vide ove dve postavke ili postavku Stevana Sremca, sve to u jednom našem prostoru, zahvaljujući zaista Niškoj opštini koja nam je poklonila. Na korišćenje, dala na korišćenje jedan divan prostor u samom centru, odmah iza muzeja. Tako da svi posetioci koji dođu do naše arheološke sale, vrlo im je blizu da vide i ove dve spomen sobe. Tako da smo s te strane imali opet sreću. I verujem da je to najveća nagrada za autora izložbe, kada neko dođe i vrlo zainteresovano, ciljano dođe i vrlo zainteresovano postoji pitanje. To znači da ste uradili pravu stvar. Tako je. I iz tog razloga sam rekla, bit će ovo jako zanimljiva izložba. Nažalost, epidemiološka situacija je takva kakva jeste, ali muzej radi, je li tako, svakog dana? Muzej radi, naši svi objekti rade od maja meseca kako smo krenuli, tako da je sada neko zimsko radno vreme, ali ćemo ubrzo verovatno promeniti radno vreme, tako da svi naši objekti rade, naravno, nažalost, osim Medijane, ali i to će se promeniti. Evo, ima najava, bit će to uskoro, je li tako? Ja se isto nadam. Nadajmo se svi, mi se nadamo godinama unazad, valjda će nam želje i nadanja biti uslišena. Hvala vam puno što ste bili moje gošće ovog popodneva. Hvala vama. Evo, ja obećavam, doći ću da vidim izložbu, a pozivam i sve naše sugrađane, i ne samo sugrađane, pošto pozdano znam da nas gledate u Beogradu, Vranju, Leskovcu, gledate nas do ovako granice sa Bugarskom, prošetajte do Niškog narodnog muzeja i pogledajte ovu izložbu koja se ne viđe tako često. A kada govorimo o kulturi, negde zaželeli smo se kulture i kulturnih dešavanja. Još jedna premijera u Niškom narodnom pozorištu. Sutra će biti izvedena predstava Lice prema tekstu ruskog pisca Aleksandra Galina u režiji gosta iz Bugarske Vasila Vasileva. U našim slikama dana za koji minut imat ćete priliku da čujete i o kakvoj predstavi je reč. I Vasil Vasilev, inače režiser iz Bugarske, će vam reći, to je čućete u izjavi kakva je to predstava, šta mu je bila ideja i šta je cilj ove predstave i njegovog rada. Niška galerija savremene likovne umetnosti 50 godina rada obeležila je i objavljivanjem kapitalne monografije o istorijatu ove ustanove sa više od 300 reprodukcija. Galerija je od svog osnivanja do danas organizovala više od 1200 izložbi i danas je lider u zemlji.